svima ljudi, evo vozimo se u najjačim mašinerijama kroz pustinju, idemo sada do ove benzinske postaje da natočimo goriva, puno ovaj auto troši ljudi litara, zato što morat ćemo danas se zabijati u škimini uklete WC šolje će nas napadati, a mi ćemo se zabijati u njih, inači ićemo niz brdo, svi volite ovakve videe, tako da platite 3000 lajkova za ovaj video, tu sam sa svojim prijateljima i sad moramo platiti ljudi gorivo i natočiti ovdje hrpu cijeli ovaj tanker goriva. Ja ne znam za vas prijatelji, ja sam natočio pun rezervoar goriva i sada, što je ovo iza nas? Već se pojavio škimini šolja, ovaj pauk! Ovo je ona poznata škimini šolja pauk koja napada i izježe jajarstvo na paukove i napada sve i jao, nećemo se, i hoćemo se zatunju ljudi sada. Ajmo mi lijepo rikvercu nazad da se pokušamo zabiti ovu škimini šolju, a šta vi mislite? Ili bolje da ne? A, na bre, ipak neću, bješte momci, gaz! Dobro, napuli smo hrpu goriva u ovaj auto, inače ljudi u današnjem videu isprobat ćemo najjača auta koja do sad niste vidjeli i formule i svakakve druge vozila, tako da bit će prezanimljiv video. Halo prijatelju crveni, nemoj se zabijati u mene, idemo sada do lokacije niz brdo gdje ćemo se spuštati, pokušati doći do kraja cilja, pokušat ćemo se sudarati, vidjeti da li ćemo preživjeti sudare, tako da ostanite do kraja ovog videa, svi znam da volite ovakve videe, tako da razvalite like. Izgleda ne može da stići ova pauk škibini šolja, ali njih ima gnijezdo, jato njih, i onda će se pojavljivati džinovski šef i svakakve druge škibini šolje. Prijatelji, ovaj papala ti guma, stigli smo do planine, jao, pratila vas je do ove škibini šolja, prijatelji moji, sti popravio gumu, ljudi idemo odmah gaz, nećemo čekat preko ove linije, jao, on je brzo ova škibini pauk šolja, prijatelji, pazi, ne, moj prijatelj izgubio kontrolu i zabio se u mene, budalo je da, ljudi! Da bi bio preživljen, pišite mi u komentare, vraću kontrolu, vraću, vjerujem, ajde, vjerujem ovu kanti, okej, ipak neću. Inače, ljudi, ovaj auto je dosta brz, ima puno konja, nemojte da vam zavara njegov izgled, znači, ani nije izgleda toliko loše, iskreno. I, jao, padam u, otpade mi kotač, ovaj lijevi kotač mi otpo, moj prijatelj je lijepo, pao u vodo, pa dole, mrtav čovjek. Ništa, svi znate dobro poznatu ovu provaliju koja je skroz na dnu ove planine opasne, gdje ćemo se sudarati, pokušat ćemo preživjeti ovim autima sada, a iza nas su tri škimini WC šolje. Povećavat će se broj tih škibini šolja kada budemo umirali, sudarali se u nezgodnim situacijama s autima koji ne bi mogli preživjeti. A vi pišite komentare koje bi vi sudar od ovih auta kad se ja sad spustim dole iz ovo brdo preživjeli. Da li bi uspjeli preživjeti u pravom životu, da li ne bi. Vidite gdje se nalazimo, znači tako da vrijeme je da pokažem svoj skill, vrijeme je da Cigan pokaže da je njegov auto najbolji. Tako da pišite koje bi vi volili kupiti auto, Mercedes, BMW, bilo koji, napišite komentare koji vam se auto sviđa. Meni se najviše sviđa Ford Mustang, evo Mustang mi se sviđa, znači sam se ljudi još puno auta, ali da, Ford Mustang, da ovdje ćemo ga iskoristiti vjerovatno u današnjem videu. Tako da ostanite do kraja, razvalite like. Prijatelju moj, što si ti otvorio haubicu, vidi ovo. Vidi lika, on otvara, popravlja auto. Ništa ljudi, ajde, prvi, boli me briga, neću čekati to cijeli dan. Evo ga, prati na škibini šolje. Sada ovako, Cigvan, igraj pametno. Moramo pasti da se ne zabijem u naš škibini šolje, ali moram gledati naprijed, ali moram i unazad gledati. Ljudi, sad ne znam šta da radim, samo da ne izgubim kontrolu i da se ne sudarim. I evo, idemo, preskačem ovo lagano, ma što lagano, otpade mi pola prozora. Otpade, ne, prijatelju, nemoj se zabijati u moji. Ja, već sam izgubio kontrolu. Ovo je, ljudi, drugi pokušaj i već sam poginuo. Škibini šolje se zablao, ono, tak ti treba škibini šolje, ukleta. Neš ti nama na probleme ovdje, vrate, mili, razvala se gore. I jao, ne, moram ja pazit naprijed na cestu. Moram pazit naprijed, neću valjda pas kroz probaliju. Ne, ispao sam sa ceste, ljudi, ispao sam sa ceste i ovo bi preživio definitivno. Možda bi dobio nesvijest i potres mozga, ali bi ovaj sudar preživio definitivno. Da vidimo što je sa mojim prijateljem. Vidi ti njega, ljudi moji, pa cijeli auto mu se zgužvo. Ko je po vama ljepši auto? Meni je moj ovaj plavi najljepši, izlavi najbrže. Iza nas su se pojavile četiri škibini šolje pauka koji će ići za nama. Pokušat će nas ometati doslovno da ne stignemo dole do kraja dna planine. Ali Cigvan će pokazati svoju moć, koliko je dobar njegov auto i koliko kolje ima. Ali vidjet ćemo ljudi, zabijat ćemo se u te šolje da ih ukoknemo, ljudi, brate mili. Tako da ostavite do kraja videa, razvalite like. Pogledajte ovog biću što je ovo već, znači ja ne mogu vjerovat, nema šance da stigne do kraja dole. Okrenut će se ko balon kolopta. Tako da šta mislite da krenemo ljudi, ja ću varat, da? Šta mislite da ja varam ljudi da prije njih krene, neću oni mene sada. Boli me briga, neću da poginem ovoj škibini šolje, šta mislite da krenemo? Idemo za 3, 2, 1, bam, boli me briga, ja prvi krećem, neću vas čekam u dolena. Evo ga, krenile su, sve četiri šolje su krenile za nama. I jao ljudi, ja sam prvi za sada, bojim se, idemo 48 na sat. Okej, pustit ću da, ne, skrećemo šolje na mene. Dobro, izbjegao sam, ovaj problem su ove paukove noge od ovih šolja koje nas mogu spotaknuti, ali to, prolazim lagano, ovo, prolazim lagano, ne, ovo je auto, tako glupo, gubi kontrolu, molim, izgubio sam tako lagano kontrolu, ljudi. Dobro, radilo se, ovdje mi prednji branik mi je ošao, desna guma mi se savila, joj, brate mili, ali ovo teško, ljudi moji, mislio sam da je bolji ovaj auto, pa ovo nisu istine, pa šta je ovo, kakav je ovo auto krntija, tu je otpadošli mi sve gume, doslovno vozim bez guma. Lijeva cijela strana mi ostala bez guma, ljudi, a
ja, da, jednu gumu sam izgubio izgleda. I ja, brate mili, gledaj koliko dijelova i hrpa dijelova ispada dosta iz ovog auta. Imam loše vijesti, pogledajte iza mene ljudi i prebrojite koliko ih ima. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kibini šolji, poduplale su se. Sve gore i gore, sve ih više i više ima. A ja ne uspijem doći do kraja planine svojim autom u sljedećoj rundi sada. Ovo je zadnja runda, svojim autom promijećemo nešto u nešto jače ljudi. Ja ne mogu vjerovat, nećemo uspjeti šeći kibini šolji. Napad, tako da idemo, idemo odmah sada. Prijatelji, vi ste za zaostatku, ostali ste iza, nek vas pojedu te ukute kibini šolje. Prve tri šolje idu na, jako brzo, one ostale su jako sporije. Dobre, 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 evo već su napale mogu crvog prijatelja. Bliže to, modere crveni autić. Tako, tako, to je to. Dobre, on je izgubio kontrolu ljudi, ja sam u vodstvu. Samo moram se koncentrirati, moram gledat tu nazad, ne. Brže, brže, auto, vjerujem u tebe. Ajde, ajde, gaz, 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 gaz. Dobro, idemo, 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 134, 140 sat, idemo, ljudi. Idemo, gaz, cimane. Joj, ne, zašto nisam gledao napred, zašto nisam gledao napred? Ljudi, okrećemo se, ode, sve ode, ode, sve ode. Padaju plastika od auta, ovi dijelovi, lim ode, cijeli, joj, ljudi. Ništa od mene i failo sam ovo. Jo, vidi ove šolje, one proletle, ide 50 na sat, ne, 150 na sat ide vaša škibiri šolja. Zamislite ono čudovište ukleta, škibiri šolje ide na vas 150 na sat. Kad bi vi uspjeli pobjeći? Ja sam se navikao da ide jako sporo, škibiri šolja, da hoda onako, da vidimo šta se desilo dole, jel pao iko, i jao, izgleda da je neko pao u potok, moj prijatelj je pao dole. A ne mogu, ne, pa dao sam si još jednu šancu, ljudi, niste ovo vidjeli kad sam krenuo, otpun je cijeli gepek. Jao, nema šanse da je neko dozada, izgorio mi auto, ovo po prvi put vidim ljudi ovdje, dok igram u igricu, doslovno cijeli auto izgorio, i ide vatra iz gepeka i jao, ja ne mogu vjerovat, kraj, ovo je kraj ljudi. Mislim da sam u krivu što sam uzeo ovo tu, znači ne znam da li je bolje, ali izgleda mi kao neki trkači auto, ima broj 9 na sebi, svi znate kad ima tak neku naljepnicu, izgleda cool, i vjerovatno je brz, vjerovatno ima puno konja, nadam se da ja koje auto pišite u komentare, da li će ovo uspjeti doći do dole, izgleda mi malo staro ovaj auto, moram vam priznat, ali ima dobre kočnice, to vam kažem, znači čim ima dobre kočnice, to znači da ćemo moći lagano zakočit, da izbjegnemo ove škibidi šolje, koliko ih sad ima iza nas, ja mislim da ih ima brojte mili 10 komada, nisam siguran, izbrojite vi u komentare, a sada, ja ne znam da ste spremljali, ja ne znam, moj ovaj prijatelj uzao kombi, doslovno ovaj bijeli kombi, ja ne znam kako ćemo doći do kraja planine, brate mili, do dna planine sa kombijem, ali vidite šti je, aj, škibidi šolica, ovaj najveća iza njih, znači džinovska je, i onda su ovdje malo manje, sa prednje strane, joj, ima da ih prođemo, ima da ovo preživimo, sve veće i veće škibidi šolje dolaze, spreman sam za vas, joj, samo nalete na mene, 3, 2, jedan, idemo, bam, krećemo ljudi, imam dobar start, ovo ide, brate, mili, iz prve čisti, krenuo sam gas, oma 30 na sat je Krenović, to mi je reci u jednoj sekundi krenuo jako brzo, to je obećavajuće, e sad je pitanje koliko akceleraciju ovaj auto ima, koliko će moći drat gume u krivinama, i jao, ljudi, na mog prijatelja, vići da je ovaški vidiš olja, ostate dolje do kraja vida, ljudi, opalite like za još ovaj zanimljivih vida, da se zabijamo u druga čudovišta, i ja, pa cigla se ne zabija u čudovišta, cigla se zabija u planinu, malo me šolje proletale svejedno, ja mislim da bi u pravom životu definitivno poginuo od ovoga, znači pogledajte vi i ja koliko, ej, nema šance, vrtim se, vrate mili kolopta, da vidimo šta je sa mojim prijateljom, nemoj se da, ovo je bio najjači okret ikad, pa gledamo, zadržaj kontrolu, krenuo se dosad na opačke sa kombijem, ja još govorim ljudi kako će doći on sa kombijem do dna ove planine, vidi šta se desilo sa šoljom, škibini, izobličala mi se glava, slomla je bubalju, brate mili, ova škibini šolja se izokrela, pogledajte, žao mi je malo, šta je ovo, brate mili, da vidimo šta je s ovom, ova je stala, držite mi fige u drugoj rundi s ovom ovim autom, vrijeme da pokažem škibinim šoljama koliko je cigman profesionalac, ne ljudi, ja ne odustajem, znači sad opalite like da mi date hrabrost, da mi date skill, da prođem ovo, evo ga, preskačemo tu, idemo lagano, šta lagano, ode mi, gepek, ode mi, gepek, ljudi, pa daj, neću moći strpat stvari u ovaj auto, glupa škibini WC šoljo, joj, pa ja se brinem o tome, ljudi, ja ću poginut, ja ću, dobre, ova škibini šolja me održava, vidi, kak je pala, izgubila je ona kontrolu, jao, ljudi, to mi reci, jao, glava se okreće na opačke, vrate, škibini šolja je poginula 100%, dobre, i dalje imam kontrolu na autom, rade mi kotače, ljudi, idemo gas, ma smetaš mi šoljo, biži tamo, u provaliju, jao, ova preskočila, ljudi, nema šanse, auto ide sam, ne mogu ga kontrolirat, ovaj auto je postao Tesla, doslovno, kao da sam klikao gum za Teslu, sam vozi auto, jao, gdje si ti ošao, prijatelju moj, niz planinu, vidi ovoga sa kombijem, pa ja sam sve luđi i luđi, ja ne znam stvarno, da li sam ja normalan, vidite šta sam uzeo ovu u sredini, zeleni kombi, doslovno, pa brate, mi ovo je za prevozit neke starije ljude, ne, ovo je za prevozit neke vreće, nečega, ne znam ja, pjesak, šljunak, ovaj auto je toliko nesposoban, iza nas se nalazi džinovska
škibini WC šolja, ljudi moji, gledajte vi kolika je ona, veća je 100 puta od nas. I vi šta je moj prijatelj uzeo, vrate velik neki bager, šta je ovo, tank, doslovno ima ko tank ono dole, onaj lanac. Ne uopće kotače, evo, pogledajte ga, i jao ljudi, ako to dođe do kraja, ne znam, pogledajte vi, očekaj da se okružimo oko njega. Vidite vi, ima 1, 2, 3, 4 kotača, aha, ima nekako tank kotača, ali baš ti izgleda čudno. Već i sami vidite u ovoj rundi koristimo kamiončiće, da ste spremni momci, ja sam spreman, znači idemo, krećemo, ja sam zeleni kamiončić, moj prijatelj, ovaj žuti, ovaj crveni, ja ne mogu vjerovat, vidi ovaj ni ne kreće. E, ova šolja ide sporo, možda da stanemo, da prođemo ispod njeg, njezinog ovih nogu paukovi, šta vi mislite? Ja, već se lokalna mog prijatelja ovog crnog, ne vidi, zabija se u njega. Već ih je okrenula, što se dešava? Ja sam vam rekao, momci, da neće ništa biti od ovih kamiončića. Trebali smo da neki trkači auto i jao, ništa od ovoga, ništa od ovoga. Ja jedva se održavam nekako i jao, okrećem se kao lopta, brate mili. Pala je škibini šolja džinovska. Joj, pa sad smo imali šansu, brate mili, sad sam mogao doći do kraja. Samo jedna škibini šolja bila i to džinovska i ona je stala gore, vidite. Ja sam bio totalno uništen malo prije, ali sada. Pojavile su se dvije džinovske vece šolje, ljudi moji. Jedna je malo manja, a jedna je džinovska velika. Ljudi moji, sad kliknite ta like ako želite još ovak zanimljivih videa sa drugim čudovištima da se zabijam u njih. I sa drugim autima naravno, da budu još brži, jači auti. U današnjem videu ipak nećemo koristiti najbolje auto, zašto Cigman je u prošlim videima polomio sve dobre aute. Prijatelji moji, što tebi malo tebe zabacuje? Vidite ljudi, mogu iznutra gledat, brate mili, iz ovog prozora vidite. Znači, ali nećemo iznutra voziti zato što iznutra ništa ne znam vidjet, brate mili, ovako je najbolje iz ovoga. First person, ej prijatelju! Ovdje je pregazlo ko da ga je vlak udario, stari moj vidi otpa... I jaj, ode ja, izljupio... brate mili, cijeli mi se izljupio auto, šta je ovo? Guma leti okolo sa sve strane. Ljudi, šta pislite, da li bi ja uspio preživ sa motorom ovdje? Da li bi motor bolje prošao? Ide druga škibini šolja, druga škibini šolja, Cigmane, pa za toko nemaš sreće. Zvaću ga crna moć, crni Mercedes. Moj prijatelj sa kamionom ide plavi. Možda misli da će kamion ove velike škibini šolje nekako uništiti, zabiti se u njih, nemaš šance. Ljudi, pogledajte šta ovaj moj lijevi prijatelj ima, neki monster truck, šta je ovo? Neki monstruozni ovaj kombi, šta je to, brate mili, džip? Neki monstruozni, ali moj je crni uništite, brate mili, crna moć. A vidite kolika džinovska WC šolja koja ima tu neku, šta je ovo, neki laser. Odvratno izgleda, brate mili, ima paukove tri nožice ove, vidite, odvratno izgleda, znači ogromno je. Pogledajte vi šta ja imam, piše nešto, ne znam, ja na ovom Mercedesu, opasno izgleda. Morate ocijeniti u komentare koliko je dobar i lijep ovaj Mercedes. Ima sigurno 400-500 konja, možda i 700, čak nisam siguran koliko je ugrađeno ovdje. Ide jako brzo, u jednoj sekundi 100 na sat, ja sam spreman, krećemo. Idemo ljudi, evo ga, prati nas za leđa, brate mili, ide sporo, vaški vidiš olja. Ali sad kad krene na jednom dijelu ove planine, na ovom spustu velikom, onda će krenuti brzo prema nama. Joj, pa moj prijatelj s ovim kamionom ide jako sporo, ga vidite. On se vuče čovjek, brate, ali ne može sporije ići od ovoga, e. Ode njemu kamion, ljudi, ja ću sad laganini, neću baš gaz do kraja, želim izgubiti kontrolu na ovim autom. Inače, palite taj, kliknite taj like, ljudi, za još ovak zanimljivih videa, znači snimat ću koliko želite još ovak videa. Vidim da vam je zanimljivo, tako da samo lajkujte video. I jao, jao, moj prijatelje, ti si ošao sa kamiončićem, već gubi kontrolu, pogledajte ga. Vidite, ovak te tura se lijevo desno. Ljudi, ja ću laganini, neću brzo da izgubim kontrolu. I jao, ode on. On se raspao kamion. Ne, pa što sam gledao? E, ljudi, ali sam ja baksu, zaprosti mi. E, nisam očekivao da će se ovako uništiti ovaj Mercedes. Pogledajte što mu se desilo. I jao, koliko rupa ima ona prozorima. Cijelo staklo je otpalo doslovno. Dajem si još jednu šancu. Ako ovo ne uspije, u sljedećoj rundi uzimamo nešto jako, ogromno i veliko. Ostanite do kraja videa da saznate. A sada, jao, ja sam se odalio od ove škibini šolje. Idemo sad gas. I, o, malo sam slago preskočio ovo. Odbacilo mi je donji kraj auta. Ali dobro, držimo se. Idemo sad gas. Moramo ovo proći. Znači, ako sad ne prođem s ovim Mercedesom crnim uništiteljem doslovno, idemo onda sa nešto većim. Vi ćete saznaćete, samo ostanite do kraja videa i razvalite like. Idemo, i ovaj moj prijatelj, brate mili Bobić, još skroz dole, prije mene. I jao, ovdje su stare škibini šolje, ne, zabit ćemo se. I jao, zabili smo se u šolju, ali ovo ste svi čekali zapravo da se zabijamo u njih. I ovaj završio, i jao, nisam očekivao da će biti hrpa 3-4 škibini šolje naprijed. I jao, vidi, ovaj odnio sa kamionom, sve živo, brate mili, gledajte vi ovo šta se desilo sa ceste. Hrpa dijelova se nalazi po cesti. Sada, jao, vidi šta je sa šolje, izobličala se glava, brate mili, glavu. Cmeo, škibini šolja ostala doslovno izobličana. E, sigurno je ovo bio fatalni udarac za nju. I ova velika dolazi prema nama. Nema šanse da ćemo proći ovo, ali probat ćemo sad sa nečim prezanimljivim. Sad ćete vidjeti ljudi, opalite taj like. Lajkujte ovaj video ako niste očekivali da ćemo uzeti kamione za kraj ovog videa.
pogledajte vi ovo, ima neke zastave čudne, ne znam ja šta je ovo. I ovo je neki posebni trkač autobus koji ima nitro iza sebe. I sada preskačemo ovo lagano sa nitrom, ljudi. Idemo 200 na sat, idemo 250, ovo nikad brže nisam išao ni za upalinu, ljudi. Opalite sad, like, kako mi je ovo zanimljivo. Idemo gaz, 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 gaz. Joj, ne, moram fulati u šolju, to je to. Uspio sam, ne gubim kontrolu. Šta? Sve je eksplodiralo, doslovno cijeli bus se uljopio, idemo ponovo ljudi, dole, ovo je prezanimljivo, ovo je najzanimljivije vozilo do sada, zašto ima nitro do sada, 2 nitra, boost ima doslovno, idemo gas, idemo gas, idemo već 160, 180, nijedan auto nije ovako brzo išao, kao ovaj autobus koji ima nitro, ljudi moji, ja se nadam da se svidio ovaj video, palite ta like ako je, subscribe se na moj kanal za još ovak zanimljivih videa, vidimo se u sljedećem videu, čao!